I jasni oblici, neočekivane šale i gomila ukusne hrane. Sigurni smo da ne može biti ništa bolje. Slažeš se? Onda gledaj naš novi izazov. Izgleda da nas čeka nešto ukusno. Mi je u pravu si. Dobila sam vaflu. A šta vi imate? Sad ćemo saznati. Spremni smo da otvorimo tanjire. Treba pogledati bliže. A ja ovako vidim da imam lubenicu, a ti si dobila ljutu papriku, moje saučešće. Ali neću to da jedem. Morat ćeš, nemaš izbora. Ne podnosim ljuto. Biće mi loše, vidjet ćete. Fuj. Ne, ne, moraš pojesti sve do kraja. Ali to nije fair, probala sam već. Jedi, jedi, prijatno. Pazite se. Osvetit ću vam se, obećavam. Nemoj da nas plašiš i onako nam nećeš pokvariti raspoloženje. To ćemo još vidjeti. Osjećam da počinje. Pazite se. Uskoro će postati jako vruće. Biće pravi požar. O ne, samo ne to. Stani dosta, ovdje je već prevruće. Izgleda da znam šta da radim. E, tako je bolje. Hej, jesi li dobro? Jesi li živa? Da, super, hvala. Ali ja se ne osjećam dobro. O ne, moja vafla izgorela. Jao, sad liči na ugalj. Jedi. Neću to da jedem. Vratite sve kako je bilo. Treba mi ukusna vafla. Mogu li ovaj put ja da počnem? Okej, srećno. Dobila sam ogromno pakovanje žvake. Super, obožavam da duvam balone. Nadam se da ću i danas uspeti. Šta to radiš? Skidam omot. Cool, svaka ti čast. To nije sve što će vas iznenaditi. Gledajte me kako umem. Tačan pogodak. Bravo za mene. Super. Nismo znali da možeš tako. A kako vam se ovo sviđa? Super, zar ne? A sad najlepši deo. Duvanje balona. Jao, nešto neće. Prokletstvo, nema šanse. Nema veze, dešava se. Moram to da uradim, hajde, hajde. Ući ću od napetosti. O ne, sa Kate očigledno nešto nije u redu. Za malo me nisi pogodila žvakom. Izvini, situacija je izmakla kontroli. Uzmi to, tvoje je. Oj, ne želim takvu žvaku. Izgleda odvratno. Možda vi hoćete? Neka, hvala. Onda pogledaj šta ti imaš, Mija. Oho, ovo je pakovanje Skittles, super. Volim ove bombone. Uvek su tako lepe i ukusne. Jao, kako ti zavidi, Mija. Da sam na tvom mestu i ja bih sebi zavidila. Hoćeš li nas častiti? Kakvo glupo pitanje, naravno da ne. Mogu i sama to pojesti. Jao, izgleda da je se neko zagrsnuo. Nisi trebala trpati toliko bombona u usta. Daj da ti pomognem. O ne, kije mi se. Pazi, sve bombone lete u mene. Izvini, slučajno sam. Wow, ali sad mi je svo telo u tim bombonama. Izgleda super. A ja ću uzeti one bombone što su na stolu. Ukusno. Ipak sam smislila odličan plan. Bitno je da su svi zadovoljni. Pa, sad ti, kreni. Šargarepa. Očekivala sam nešto ukusnije. Okej, nadam se da će mi se i to svideti. Nije loše. Mogu odmah pojesti sve. Izgledaš kao zec. Pa šta, svidalo mi se. Jao, šta je sa mnom? Osjećam se baš čudno. Hej, u pomoć. Kako si, šta se desilo? Mislim da sam se pretvorila u zeca. Kakav užas! Jao, tako ste naivni. To je bila obična šala. Napokon nova hrana. No, čekala sam se. Super! Kvadratna čokolada, to je najbolje što sam mogla dobiti. Jao, blago tebi. I ja bih voljela tako. Jednostavno obožavam čokoladu i jedem je u svakoj prilici. Podeli se sa nama, molimo te. Kako da ne? Pogotovo što mi ništa nije ostalo. Da vidimo šta sam ja dobila. Fuj, kakav sprat.
Ispod mog poklopca je plavi sir. Jedi ga brže, ovdje je nemoguće disati. Ali neću. Baš nas briga, jedi. Muka mi je od jednog pogleda na taj sir. Odvratno. Ovo je nemoguće, dosta. Ne smeš bacati hranu. Džabe se trudiš. Nije nam te žao. Mije, zašto si mi to stavila u usta? Ne mogu. Muka mi je. Uj, kakav užasan miris. Izgleda da ga više nema. Možemo da se vratimo na mjesto? Napokon mogu da vidim šta sam ja dobila. Wow, čips, super! Časti me. Ne. Jel tako? Pa nema veze, već znam šta da radim. Neka Mija misli da su ovi čipsevi ljuti. Šta ti treba? Ništa, samo mi se učinilo da sam videla nešto. Usput, da li si znala da je taj čips ljut? Super, poverovala je. Znala sam da će uspeti. Miriše odlično. Čudno. Paprika se odlepila od pakovanja. Daj mi to! Shvatila sam da je to prevara. Jao, sve shvatila. Kako ukusno. Dobro je što nisam poverovala, Kate. A šta ako izvadim sve čipseve iz pakovanja? Baš me zanima koliko ih ima. Oho, baš mnogo. Žao mi, Mija, ali moram da ti pogoršam život. Eto, sve si prosula. Zašto? Mada, možda je to čak i bolje. Znam šta da radim. Treba napraviti od mog čipsa krug. Ovako. Wow, nikad to nisam videla. Priznajem, to nije bilo lako, ali rezultat je vredeo toga. Lepota. Skloni ruke, to je moja hrana. Cicio, mogla si da se podeliš. Neću. Tako ukusnu hranu nikome neću dati. Kako je super. Čips je tako hrskav. Cool. Ne mogu da se zaustavim. Jesi li sve pojela sama? Da, sa velikim zadovoljstvom. Ups. Nova hrana, super. Otvaram. Bače torte, odlično. Jako volim slatko i baš sam htjela to da dobijem. Jennifer, zapravo ova bobica je okrugla, tako da pripada meni. Tako si pažljiva, Mija, bravo. U redu, uzmi. Hej, zašto si mi to bacila u lice? Baš si bezobrazna. Da se više ne mešaš u moju hranu, jel ti jasno? Kako je ukusno. Torta je vrlo nežna i slatka. Ha, uprljala si se kao prase? Samo mi zavidite. Sigurno nećete dobiti ništa ukusno. Pogrešila si, ja imam picu. Ne, ne, to je trouglasto pače, znači moje. Super, pica je tako ukusna. Kako možeš? Ja sam je dobila. To je već previše. Dosta mi je, prihvati to i daj mi picu. Devojke, stanite, ovo će se loše završiti. O ne, zbog tebe je moja pica uništena. Kate je uhvatila, pica je moja. Možete li da pazite malo? Sad mi je sva glava u kobasicama. Hej, šta si uradila? Ispustila sam picu. Izgleda da nisam trebala da se mešam. Bolje da se pobrinem za svoje nudle. Daj da ti pomognem. Nije trebalo mi, a mogla bih i sama. O ne, prosula sam nudle. Sad su svuda. Svi smo u nudlama? Pa da, poslužite se. Šta mislite, da li oblik hrane utiče na njen ukus? Napišite svoje mišljenje u komentarima. To je to. Ćao, čao!